Ne. Dobro je, smir se. Smir se. Šta je bilo? Šta je bilo? On je meni sad priznao Miđu. On si igrao sa mnom Miđu. On je to priznao sad. Šta je rekao? Da on... 20 dana iza leđa meni se muva sa njom. Ne poljubi si noć, Miđu! Polako, sinu. Nek mi puste, da se smiri, molim te. Molim bih, nek mi puste. Polako, sinu. On je meni prizno da si igrao sa mnom. Polako, sinu. Jer sam ja za igru. Sve sam pogazila zbog njega. Dobro, sinu, polako. Pustio me da sve pogazim, da se muvao sa njom. Polako. Pustio me da... Polako. Zašto mi to nije rekao, ma? Polako. Ne mogu da vjerujem. Zašto mi je to uradio? Tu sam ja, sine. Ali smrdo se sa mnom, vi ste svi govorili, on je ozbiljan. Tu sam ja, polako, sine. Ne mogu da podesim da si igrao sa mnom. Polako, sine. Sve sam uradila zbog njega. Polako, da si igrao sa mnom! Polako, jesam ja luda, ja ne znam! Kako je počelo? Polako, stani, polako! Jesam ti rekao, sinu, da nisam polako, luda! Polako, sine, polako, stani, polako, sine! Ništa! Polako, sine, polako, sebi se najbitnije... U meni! Sebi ništa ti je kuk što... Kako nije, namisli da ti uradiš polako, sve zbog nekoga! To govori o sebi! I on meni kaže da si igrao sa mnom! Polako, Molim te, zamoliš da me pustiš da se smirim. Kad kažem sam da stani! Stani! Anđela! Majka, gledaj, to ti bajka Anđela. Anđela! Aj, on nije bio iskren sa mnom! Tu sam ja! Koga jebe! Tišina! Dobre! Stani, hajde, smij se. Jebriš ti! Ne mogu! Nije bio iskren sa mnom! Nije bio iskren lagao! Mirjane, molim te. Stani, pa Mićo, ja sam te zvao. Polako, samo da ti kažem. Sve sam, slušaj. Dobro. Sve sam bila iskrena. Jesi. Nije do tebe, nemoj plaća. Ne, nemoj da se muva. Dobro, okej, smisla. Pa ljudi, šta je ovo? Ja neću da budem neći. Neću. Pusti me, čovječe, samo me pusti. Molim te da, evo, pusti me sam. Hajde. Ali hoćeš tako bruša, oca i majka, što da ćeš? Jel, jel to njima radiš? Gledaj te, mama, šta ćeš, sine, evo, pusti se, jebo te. Prijali ti te, jebo. Jel to njima radiš, jel? Veza 15 dana, gotovo. Jel, Anđel, jel to njima radiš, jel? Ništa kriva nisi, ništa ti nije zni. Ali sam je, slušaj. Šta ti je? Nije do tebe, sine. Zašto me pustio za sve da budem toliko iskrena? Da dam sve o sebi, da mi kaže igro, pa se zašto? Dobre, ali ne vrije. Stani! Ne, kurnam ti se, znam što je uradio! Ne, samo da kažem! Pusti, Mićo, nemoj budi priča! Ne znam te ovo! Ne znam te! Mićo, pusti, dižeš se tenzije ka priča! Samo nek me pusti!
Pusti da priča, jebote, skrup! Milane, pusti još. Ajde. Samo da kažem, ja sam glupa! Ja sam glupa! Upalo 50 puta to. Šta je? Šta je? Šta je? Samo se! A šta je? On je meni rekao, ali ja nikad to nisam uzela za ozbiljno! Šta je? Šta? Koga jebe, šta te meni kurac? Šta je problem? Šta? Pusti, Mićo, molite, izbriče lakše. Ajde više, jebote, ta priča više. Ispriče polako. Šta se te govori, ne radiš ni dok... Koga ćeš boli kurac? Neće te kraj priče. Šta ćeš boli kurac? Stani, šta? Ja li sad plaću, šta? Mićo, pusti, ba, polako. Stani, stani, stani. Mićo, pusti. Ja neću da ga slušam, ti pusti, ne da... Pusti, čo mi nemoj jebat, ti ti stani, djeta je bolan. Lijeko, ja nisam uzela za ozbiljno. Jer sam vjerovala da je ozbiljan čovjek, ima 46 godina. Ništa, šta veli? Pusti, čovi, molim te, nek' ispriča po šta god da priča. Kao djevojku koja je jedina normalna, nejasna glupača koju je on pikirao da ovo napravi. Sad mi rekao da se spreda sa mnom, ljudi, to je jasno kao dana, ja nisam... A šta sad ti hoćeš? Zato što ne mogu da vjerujem! Ja te neko rodio i bolio da vrištiš! Pa ne mogu više da izražim! Stani! Rekao mi je to čovjek prije 10 minuta! Dobro, dobro, rekao ti je, sad stani. Sad stani, ne blamiraj se, stani. Budi dostojanstven, ne daju totoci majka. Sada spisaš svoje žene, samo da znaš. Boli me kura šta ti je rekao. Ne bruhaj oca, ne bruhaj majku, ne bruhaj pura. Ne ponašaj se kao šizofreničar. Sama si to birala, ko te jebe. Ili budi normalna, imaš kući. Šta daš u sebi više, jel? Koga, šta te boli kura šta kažu? To da promeniš sebi stanje. Ko kada mi ljubio, šta? Kako što shvatite da mi ljubio? Shvaćam ja sve, ni prvi, ni zadnji. Alo, ni prvi, ni zadnji. Ni prvi, ni prvi, ni zadnji. Zato što ne znaš šta pričaš, stani. Ali ovo je istina što sam rekao. Verujemo ti mi da je istina. Ko kaže da nije? Nemoj se kreti, verujemo ti. A ko kaže da nije istina, ko kaže? Šta je problem? Ali zašto se sprdio sa mnom? Zašto? Ja sam onda kriva za sve, ja se sprdio sa mnom. Ok, to govori o sebi. Alo, ne pre... Ti govoriš o sebi, ono sebi. Ja o sebi, mi će o sebi. Alo, ne pravi dramu. Ne pravi dramu. Da li možete li samo malo da... Ja pričam s tobom, a oča ne voda vrištiš meni. Jer ti će jasno, priča normalno. Pa mo, neke malo, ne, ti smakre. Ali... Šta? Neke, ne plaši mi što. Jedno je plaća, drugo je vrištanje. Nemoj samo vrišta cilj. Normalno se ponaša. Uzmi, plaći, isplati se, ja da bođe kad mi je teško. Slabo te, ništa ću pojeli. Normalno. Sve me je lagano, proći će. Proće sve. 20 dana te lagu. Samo sekund. Mogu te lagati 20 godina, šta bi onda? Stani, jel vi... Polako. Jel vi znate šta je taj čovjek sve pričao? On je sve lagao od prvog do posljednjeg zlo. Da, okej, i šta ćemo sada? I šta sada radimo, ajde ti? Ajde, to je bilo, ajde imamo šta ćemo sad. Ajde, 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 kaži, ajde. Ajde, sjedi tu, hvino. Može, evo, sretne svatamo. Može se sad ti znaš, ja. Sretne svatamo i da ti je teško. Sad mene. Aj ti svati nas da se smiriš, sine, da se ne treseš. Sa takvim ponašanjem, nešto pomoći. Ali nije sad smiri se po... Gledajte, mama i tata, ne pravi dramu. Smiri se zbog njih. Smiri strasti, ne pred ljudima kući da lome glave. Smiri se, fino. Moram ovo sebi da dođem, nek me samo... Ljudi, e, mogu li sad nešto da ti kažem? Molim. Ajde, nešto, ajde. Neću da pravim drame. Neću. Ništa mu nisam rekla, samo okay. Sam mu rekla. Pusti njega sada, piša pisanje. Samo sam mu rekla, sram te bilo, uzela sam bubicu i okay, izašla. Okej, bravo, gospodski, dalje. Šta hoćeš sada mi da pita? Hoću samo da mi malo puste da odmori mozak, da ne bih napravila bilo što jer nisam... Hoćeš polako, prvo lezi ovdje mozak. Ne mogu, ne mogu da sobram, ne mogu psihički, nisam... A gdje sam nam možda, a gdje sam možda čina? Nek me puste malo da sobram. Gdje? Nek me puste. Samo gdje, malo da su... Gdje pitan te? Napolje. Oću, okej. Neću napraviti jednu. Okej, samo se smijem. Ajde sad lezi tu, ide mi za pita. Ljudi, ja ne mogu, ajde pitajte. Ja, ali sad smijem... Alo, ne, slušaj. Neću ni jednu sve napraviti. Ljudi, izgube, mnogo veće, znači ti si neko ko je mnogo veće stvari u gospodinu. Jesam, onda se smiri. Onda se smiri. Ali zašto meni svake godine iste stine da se dešava? Okej, dešava se, šta da se radi sad, ali sad se smiri će, bit će sve ok, sine, ok. Biće sine sve okej. Okay. Okej, okay, samo pitaj biće, molim. Biće, ako samo ti kaže, ali ako ti kaže, ne pravi dramu, tata te gleda, mama zbog njih se smiri žarska glava. Oću, samo i pitaj. Oću, pitaj, smiri se. Ne možemo tako smiri se. Smiri se, polako. Samo nek mi puste malo da se odmori, molim. Da ga stisnu. Ne, ne mogu. Smiri se polako.
psihički, ja nisam dobro, molim. Dobro, sine, tu sam ja. Danima govori nikome, ne mogu sad reći, sad je kraj. Ajde, tu sam ja, smisla. Okej, samo pitaj. Evo, ti idi samo i pitaj. Hoću smiri. Evo, sjedi mi čuješ. Hoću, čuje se sve, smiri se. Slušaj mi, jedan, da mi jedan. I'm going to go to the house. Kako? A ja nisam, ja sam ga pustila tamo, nisam ništa napravila. Evo nek se, polako sam. Ne krađu što budu sve sveće. Samo ću ti, ali mogu li, moguš da mi sasluša? Evo ništa da ne pričaš, to mi sad treba. Ja sam tebi jutro s ovdje rekao. Čak i stoj ljutno me. Ja bi sutra ponovo se udala za njega, ja njega mnogo volim, ja